Reci, kompa. Za gospodina našeg nesuđenog gradonačelnika. Reci. Se čujemo, halo. Slušam, reci, slušamo te, da, čujemo te, odlično čujemo, sve okej. Da. Kako vi tako njima? Samo nema neke gluposti, ono, to ko si pitao Bajića. Mislim, znaš, ja sam ozbiljan čovjek, ja imam skoro 60 godina, čovječe. Načelnika. Dobro, može biti emisija zabavna, znaš, ali nemojmo stati pretjerivati, ipak je Božić. Da. Novogodišnje raspoloženje, budimo zabavni, ali nemamo biti bez ovoga. Čitaj. Koliko biš ti tražio ako bi tebe uputio? Izgleda da se ošarim. Halo, gospodine Bajiću. Molim. Šta možeš nabaviti neku kurvu za ovog volana malo da se smiri? Ma ne brini ti, ej, dođi kod mene noćas i ja imam brojing, ti dođi s kim god hoćeš, ej, baš sam raspoložen. Stara mi je u kurcu pred smrt, ej, odlično, ej, da te odrobijam i tebe i familiju, evo. Ja ti kažem, vidiš me tu na kameri. Dobro me vidi, ne, dobro me vidi, ej, kad uspiješ maznu stvar iz kreveta u pidžami 900 eura za 15 sekundi, vratiš se, a C4 je ispod MUP-a stavljan, 75. Znači mogu dignu MUP kad dođu. Evo sad javno kažem. Hoćemo zajedno, ja i Nemaj to, pitaj ovako, Ne, elefancije. ljudi, daj. Znaš, nećemo se svađat, Nova godina, pitaj.